Kad govorimo o povredama na radu, nemamo dobar registar. Da li su sve povrede na radu se evidentiraju? Pa, moja informacija i saznanja, jer smo u skriningu vezano oko primjene nacionalne strategije dobili informaciju, na primjer, u Jugu Srbiji smo imali 2016. godine 42 smrtna događaja. Ali smo se iznenadili kad smo čuli od predstavnika Evropske unije da je bilo 176. Istražujući tu priču, došao sam do informacije sledeće, da se sve povrede ne evidentiraju. A koje povrede? Vojska, policija, saobraćaj, rudarstvo. Do 2018. godine je bilo 53 smrtna slučaja. Što direktni slučaja, što kao posljedica teške povrede sa smrtnim ishodom. Upoređujući sa prethodnim godinama, podatak je da je 2017. bilo 37 slučaja, a da je 2016. kao što sam rekao, bilo 42 slučaja. Svaka povreda slučaj za sebe. Gotovo nema, ne možemo mi da kažemo to je sad takva procedura od koje apsolutno ne može da se odustane. Prosto ima povreda kada se ljudi nalaze na službenom putu sa određenim vremenskim prilikama, kada im kasni autobus, kada ovo, kada ono. Prosto je svaka povreda za sebe, no nešto čega lice za bezbednost i zdravlje na radu mora da se pridržava, to je ta procedura, to je ta zakonska regulativa gde mi popunjavanje izveštaja o povredi na radu radimo na osnovu posebnog pravilnika iz ovoga dela. Šta su najčešći uzroci povrede na radu oko smrtnih slučaja? To su sledeće, znači rad na nebezbednoj visini, pre svega rad na skelama, prilikom montiranja, demontaže ili rada na skeli, nekorišćenje propisnih sredstava lične zaštite, i pored takve opreme kakva jeste nebezbedna, nekorišćenje zaštitnih oprema kao, na primjer, zaštitnih opasača, jer ako skela nije dobra, ima zaštitnih opasača, znači to je mera koja može ga spasi, onda nebezbedna dubina, znači iskopi, neispravna oprema, neosposobljenost radnika koji su angažovani i nepotrebno sprovođenje mera bezbednosti na radnom mestu i, kao što sam rekao, kao opet naglašavam, rad na crno. 2018. godine je bilo 780 teških povreda. Opet kažem, po granama, opet je prva industrija, 379 slučajeva, odnosno 48,59% je bilo u industriji. Što se tiče građevinarstva, ove godine, prošle godine, prehodne, nije bila takva priča kod teških povreda, kao taj odnos nije isti kao kod smrtih. 97 teških povreda je bilo u sektoru građevinarstva, odnosno 12,43%. U zdravstvu, od onih 780, bilo je samo 30 teških, bilo je 30 povreda. Najčešće ono što smo nekim statističkim podacima mogli da vidimo unazad nekih 10 godina, koliko to pratimo, uglavnom nekih evidentiranih povreda koje su naši zaposleni prijavili je 10-ak u proseku i radi se o povredama ruku ili nogu. Par teških povreda je bilo koje su nastale u toku transporta i zbrinjavanja pacijenta u samom vozilu. Kada se vi trudite, morate da se krećete u vozilu, morate da uključite infuziju, morate da radite reanimaciju, povreda glave sa ozbiljnim posljedicama i dužim bolovanjima. Ono što je stres, mi to najviše doživljavamo kao povredu na radu. Svakodnevno se srećemo sa različitim sudbinama ljudi, teškim oboljenjima, povređivanjima i recimo postoji jedno radno mesto koje se zove dispečerski centar gde lekar i tehničar 12 sati moraju da budu skoncentrisani na prijem poziva, da razluče šta se od nas očekuje, da naprave trijažu i to radno mesto, nažalost, nije ni procenjeno kao radno mesto sa povećanim rizikom, a mi ga u hitnoj smatramo kao jedno od ozbiljnih radnih mesta. Prilikom oštrenja alata došlo do povrede. Povredio sam 2 prsta desne ruke, već 30 godina radi, mašine su već 30 godina, one koje sam zatekao kad sam stigao, znači te mašine su 99,9% iste. Signalizirali smo ja i moje kolege da pojedini alati treba da se izvrši defektaža jer su oni već ispali iz svake mere i onda tu već prilikom toga dolazi do opasnosti da može da se povrediš. Međutim, oni kod njih ide teorija da mora da se radi, ali čim može kao nešto da obavlja, ono mora da se radi. Prilikom oštrenja povredio sam se. Sva zaštitna sredstva koja su bila potrebna nosim, mada oni u zadnje vreme, pošto je već od kad sam se ja povredio pa do prošle nedelje, već 4 radnika su se povredili, znači u roku od 7 meseci.
posle moje povrede i još jednog kolege, oni sad sve više i više potenciraju da se nose zaštitne rukavice. Priroda posle taj posao koji se radi kao oštrač alata, tu zahteva mnogo bolji vid i da mora direktno jagodice ruke da budu u kontaktu sa alatom koji se oštri. I znači čim obučeš rukavice, staviš na ruke, više nemaš taj osjećaj i onda može prilikom povrede da još taj mali prečnici alata, prilikom povrede onda još više ti povuče ruku i onda još veće povrede samo izazivaš da nosiš ta zaštitna sredstva. Stvario sam, naplatio sam neku apanažu ili šta već, kako se to kaže. Povreda se dogodila tako što je došlo do eksplozije puške kada je meni ranjena leva šaka. Tada došlo do velike komplikacije i ostao sam invalid. Ne mogu da koristim levu šaku. Povreda se desila, pa ima 2,5 godine. Prilikom eksplozije puške normalno da je firma kriva. Na sebi sam normalno imao našu propisanu zaštitnu opremu, međutim to nije dovoljno za taj vid poslova. Radim i dalje, ali na drugom radnom mestu. Pa za vreme rada na mašini, pošto sam metalostrugar, špon me je zakačio, upao mi u oko. I onda je nadležni rukovodioc moj pozvao nadležnu službu, oni su došli sanitetom da me preuzmu, doveli su me u ambulantu, sanirali su mi povredu i vratili su me na radno mesto. Zato što su shvatili da mogu dalje da nastavim da radim. Greška je bila što nisam nosio zaštitne naočare. Najveći broj povreda na radu, od tih 53 koje se dogodilo 2018. je u industriji, znači u obradi metala i prerađevina i drugih industrija, 16, a da je bilo 15 u sektoru građevinarstva. U sektoru zaista nismo imali nijednu incidenciju. Poslodavac obezbeđuje zaštitnu opremu u nekom nivou koji nije dovoljan da bi svi radnici imali zaštitu. Često radnici rade bez dovoljno odgovarajućih zaštitnih sredstava. Sindikat sa svog stanovišta nastoji da kroz rad komisije pri medicini rada za nadoknadu štete svim zaposlenima koji su imali povrede obezbedi što bolje nadoknade kako bi se na neki način obeštetili prilikom bolovanja koje su imali. Komunikacija sa rukovodstvom na tom polju je na nekom nivou korektnosti, da kažem, naravno uz česta i nerazumevanja i usaglašavanja oko tih pitanja. Problem je što je oprema u našoj fabrici vrlo zastarela i ona kao takva je jedan od glavnih uzročnika povreda koje se događaju. Lice za bezbednost i zdravlje na radu sa jedne strane čuva interes preduzeća, poslodavca, jako je važno sve da uradi da bi zaštitilo preduzeće, ali sa druge strane, naravno, lice za bezbednost i zdravlje na radu sve to čini da bi radnici imali sve ono što im je potrebno. Mi to kažemo minimum, a minimum obuhvata mnogo čega obaveznog što treba da se uradi u svakom preduzeću da bismo mogli da kažemo eto, to su nekakvi normalni uslovi rada u kojima može da radi zaposleni, s tom težnjom da uvek može bolje i da stalno treba pratiti nove rizike i da ne možemo da eliminišemo pojedine rizike, da kažemo, sada ćemo da uradimo nekakvu meru zaštite da ih totalno eliminišemo. Najčešće to ne može, ali možemo da idemo na stalno smanjenje rizika. Na bazi ukupnih broja inspekcijskih pregleda podneto je 6 krivičnih prijava. Zahtev za pokretanje prekršajnog postupka je bilo 182 slučaja, od toga 140 protiv poslodavaca, 14 protiv zaposlenih i 6 protiv lica za bezbednost jer nisu radili svoj posao na način kako to treba. Dali su 300 zahteva za otklanjanje nedostataka, izdato 31 zabrana rada i ukazivanje u danih slučaja.